Dejan Dimitrijević Mita, idemo sad na drugu knjigu, idemo malo na poeziju, može? Koju je Vanja već pohvalio? Vanja je već pohvalio? Onda je to prava pohvala. Evo ovako, da vam samo dam neke stihove kao uvod. Novinari, kritičari, izdavači u širokom obilaze me luku. Njihova se pažnja teško privlači da li na sebe ili kog drugog da podignem ruku. Da li moram sebi uvo seći ili skočiti s kakvog mosta, možda ću tako slavu steći, pesama mojih tada im neće biti dosta. Dejan Dimitrijević Mita, Mito, ovo je, mislim, pravi uvod za tebe, a zaključit ćemo svi zajedno da je očito i tebi put bio trnovit, čim ovakve pesme pišeš. Pa jeste, što je Milan rekao, životne iskustva, šta ti se desi, to napišeš. Ništa na silu ne može da izađe, što je on rekao, 3 godine nije napisao ništa. Ti napisao dosta toga, pošto sebi osjećaš uvo, jesi? Da imaju ljudi šta da čitaju, mislim. Biće. Ali da se uči na pamet, pa polako ima. Pazi se ti strašnog suda, Mito, mislim. Milan kao vođa, idejni, duša benda, neverne bebe, klavijaturista, kompletan autor muzike, tekstova, aranžer i tako dalje. Ove će da da sud o pesmu kad pročita, može Milan, ali da budeš blag. Znači na nekom albumu u našem sledećem neku pesmu. Pa to baš tako. Ali moraš prvo da sečeš uvo. Ako će to da ne reši treme. Ako idemo na tržište, ako napadamo tržište, onda se spremi. Onda. Napravit ćemo uvo novo, nije problem. Evo mi se malo šalim. Ajde da pričamo o poeziji, Mita, ti si imao ovako jedno vrlo zanimljivo gledanje upravo na poeziju i za postavljanje iste kod nas. Hoćeš li nam izneti? Pa žalosno je da retko ko čita, dobro, ovo su moje šaljive pesme i tako, ali da kažemo prava, normalna, čuvena poezija i ona je negde ispod stola i ispod ormara pridržava. U zapečku misliš da je trebalo bi više o njoj? Pa trebalo bi, jer od njih je sve počelo. Ulice tu postoje, čuveni je Jovan Jovanović Zmaj odavde, pa opet znaju jednu ili dve i kao, a da, dobro, dobro, to je to, idemo dalje. Tako ja kad sam napisao to, to mi je druga knjiga, da se pohvalim. Dobro, evo, ovo je druga, ovo je druga, to je druga, to je druga. Da ne pobrkamo. Ovo je prva, dobro, Mito. Hajde samo da kažemo, Mito, ti si iz Beograda. Da. Dobro, mi smo na ti se dogovorili da ne misle da smo nepristojni. Dejan Dimitrijević iz Beograda radio na radiju kao voditelj, je li tako? Da, i čudno da sad imam tremu. Mislim, to je zato što sam uvijek bio iza i niko me nije vidio i mogo sam da radim šta hoću. I još uvijek imaš tremu, ne moram. Naravno, zašto se to vidio. A čekaj, zašto više ne radiš kao voditelj? Ba zato što si imao tremu ili je li to? Ne, nisam tamo imao. Možda nedostatak treme i zbog toga da ne radim. Dobro, a zašto više ne radio? Urednici, direktori... Oni su krivi. Pa oni su krivi. Nisam išao na sokove i piće sa njima, nisam hteo da radim onako kako su oni mislili da treba da bude, a pritom nisam bio ni bezobrazan, nego sam pričao narodu o problemima svakodnevnim i tako dalje, savjetovao. Bio si onako opušten, jel? Pa da, sasvim kao... Pa zato su te verovatno i sesnuli. Bio si preopušten. Pa kao nemoj ovo, nemoj ono, počekaj šta da kažem onda. I onda doviđenje. Evo šta kaže Mita, izvini Mita, kaže uredniče, da li će u tvom srcu slatkom za mnom vladati bura, kada u narednom vremenu kratko moje lice se znatno snežura? Mislim i tako, bili su ti urednici inspiracije, koji meni Saši kranjao, da? Samo da kažem, urednik je to urednik knjige i to je moja devojka. A to je tvoja devojka, dobro. Zato, a namjerno nisam stavio urednice, nego uredniče, da bi malo se kao zanimljivo. A inače se istom ženiš uskoro? Za 4 mjeseca, ako sam dobro zapamtio. Ako si dobro zapamtio? Pa drugar je prekiče dobio jedan ćerku, pa ja sam još uvijek malo pod dejstvom slavlja. A, dobro. Inače, radiš kao vozač i pišeš iz hobija? Pa da. Devojka je u stvari uzročnik tome, ja sam završio radijsku karijeru i onda mi kad smo se upoznali, sad ide ono, kako mladi kažu, muvanje. Morao si da se udvaraš. Morao si da se udvaraš. Udvaranje. I ona kaže, ja pišem pesme. Ajde, čujem sad ona meni čita na klupi, stvarno, i peva i komponuje, spojit ću vas. I peva i komponuje i sve super. Sad razišli s tim, ja idem kući, čekaj, a mnogo je mlađe od meni. Sad kako ja nju da osvojim i lepše, naravno i više. I sjetim se, čekaj, ja sam nekad pisao pesme, bio član literarne sekcije kao klinac, ja kući i krenem. I tako je to krenulo. I tako je ona kriva. Evo knjige. Kad budeš stariji, morat ćeš pišeš knjige kao Bulić. Kao Bulić, da. Ali da ti kažem, Mito, knjige, dragi gosti, Saša, molim te i za tvoje goste, i ovde knjige pesama Dejana Dimitrijevića Mitu, i pre nego što bacimo lopticu na drugi kraj studija, evo za Sašu Filipovića pesma. Bilo je i urednici i svašta nešto. Kalorična pesma. Tako se da, specijalno za Saša Filipovića. Evo sad obratite pažnju. Od sreće njištim kao vranac i po kući pravim larmu, kad za doručak jedem pre branaca za užinu sarmu. Ne plašim se mraka, prestajem biti nežan i kilav, ako me za ručak čeka musaka, a za dežet šnicla i pilav.
neću dalje.